Nancy, jesi li već smislila prvo jelo? Wow, to je pasta. Odlično jelo, jer postoje mnogo načina da ga spremite. Britney, imaš li ideje? Hej, pazi malo. Inače će sve tvoje makarone završiti na podu. Sad treba malo sačekati. Ali izgleda da Britney to ne zna. Šta ona radi? Jo, seče špagete kao travnja. Kakav užas. Da, bako, moraš joj pokazati kako se to radi. Malo strpljenja i pasta će biti spremna. Odlično. Jo, je li to zovu pastom? Ne, to ne valja. Ovo treba da se baci u smeće. Tu im je mesto. Sad ću vam pokazati kako rade pravi profesionalci. Uzimamo malo brašna, jedno jaje, malo soli, a sada tajni sastojak. Sada će testo dobiti neobičnu boju. Pogledajte ovu lepotu. Savršeno. Sad treba pokriti testo folijom i sačekati. Prava remek-dela zahtevaju vreme. Čekati tokom kuvanja je najgora stvar. Kako dosadno. O, a evo tajmera. Pa šta je sljedeće, šefe? Treba razvaljati testo klagijom. To nije lak posao. Šta je bilo? Isprljao sam lice. Je li tako bolje? Odlično. Nastavit ću da spremam svoje remek-delo. Sečem rezance, dodajem još malo brašna. Sjajno. O, gospođice hobotnice, kako ste? Daj, meni je drago što vas vidim. Ove hobotnice će mi trebati. Ispržit ću ih u tiganju i dodat ću malo pavlake. A sad ću dodati naše divne špagete. Mama mia, to je stvarno umetničko delo. Ostalo je samo serviranje. Pogledajte ovo čudo. Svaka mi čast. Šta? Kečap. Kakav užas. Da, koliko su različiti naši učesnici. Hej, Britney, šta tu radiš? Jo, njena pasta se stvrdnula. Šta ćeš sad da radiš? Ima ideju. Gotove nudle se spremaju baš brzo i mnogo su ukusne. Ali da li će kupovne nudle biti ukusnije od bakine ili šefove paste? Sad ćemo saznati. Pa Nancy, vreme je da probaš jela. Wow, ova pasta izgleda baš neobično. Sad ću je probati. Jesu to hobotnice? Zanimljivo. Fuj, kakav užas. To je odvratno. Ok, ova pasta izgleda mnogo bolje. Sad ću i nju probati. Moj omiljeni kečap. Da, sviđa mi se ovo jelo. Ali imamo još jednog kandidata. Ovo su moje omiljene ljute nudle. Sad ću probati. O da, prelepo. Joj, ima li neko čašu vode? Dobro sam, to je bilo super. Da, ovo jelo je pobedilo. Ponekad da biste pobedili ne morate mnogo da radite. Šta imam ovdje? Čips? Pa naravno, ko ne voli čips? Sad ćemo saznati ko od naših učesnika najbolje sprema čips. Britney, šta to radiš? Sad će ti baka sve pokazati. Krompir se lako čisti sa nožem. Sad treba iseći krompir. Ovako. Uključujemo šporet. Ne treba štedeti ulje da bi se čips dobro ispržio. A vidiš, Britney? Ništa komplikovano. Ok, sad ću ja pokušati. Jao, je li to kiša od kore krompira? Britney, treba da paziš. Ovaj krompir nije potpuno oguljen. To je još lakše nego što sam mislila. Super, ja sam pravi kuvar. Sad ovako. Baka je rekla da ne treba štedeti ulja. Jao, samo ne to. Vruće ulje. Izgleda da si opet sve pobrkala, Britney. Pogledaj kakvi lepi čipsevi pravi baka. Šefa, kako ste vi? Oho, šta će mu tortilja?
Takav čips još niste nigde vidjeli. Ovo je moj ekskluzivni recept. Treba dobro ispržiti dok ne dobijemo hrskavu koru. I naravno ću spremiti svoj omiljeni sos. Pravi šef se ne boji da radi sa vatrom. Pogledajte ovu konzistenciju. Sjajno. Ali naravno to nije sve. Završni dodir je iseći limetu u vazduhu. To je to. Bon apetit. Wow, šef nas je opet iznenadio. Joj, kakav je to miris. Britney, tvoj čips. O ne, sav čips Britney je izgoreo. Šta će sad da radi? Kakva šteta? Ne brini, unuko. O, sir u prahu. Možda će prikriti ukus izgorelog čipsa, istovremeno maskirajući crnu boju. Kakva genijalna ideja. Bajkin čips je također spreman. A vreme je za degustaciju. Wow, koliko čipseva. Probat ću prvo ovaj. Izgleda cool. Fuj, šta je to? Odvratno. Probat ću ovo jelo. Kako hrskaju. Oho, ovaj čips je tako neobičan. Kako mnogo sira. Nije loše. Ali ovaj čips je ipak bio bolji. Baka je pobedila. Pitam se šta nas čeka u trećoj rundi. O, pa to je torta. Torte su veoma ukusne, ali nisu lake za pripremu. Nadam se da će naši učesnici uspjeti. Koliko sastojaka? Britney se jedva suzdržava da ne proba ih. Gledaj kako se to radi, unuko. Prvo uzimamo kremu, stavljamo je na koru, ovako. Sad to treba ravnomerno rasporediti lopaticom. Isto radimo i sa ostalim korema. Ne treba zaboraviti na krajevi. Sad uzimamo kalup u obliku srca. I sad najzanimljiviji deo. Ukrasit ćemo tortu sa čokoladicama. A gdje je nestala? A Britney, pa dobro, uzmi. A gdje smo stali? Ah, da, ukrašavamo našu tortu. Ukrasit ću je čokoladicama sa strane. A na vrh ću staviti slatke bombone. Što više boje, to je bolje. To je to, moja torta je spremna. Jo, kakvu lepu tortu je baka napravila. A šta je to šef izmislio? Biti poslastičar je isto kao biti umetnik. A moje torte su umetnička dela. Sad ću vam pokazati kakva torta se pravi u mom restoranu. Zove se letnja duga. Tako je. Zaboravio sam šta će mi to. O, tačno. Završni dodir. Treba ukrasiti ovu divnu tortu. A sad oblaci. To je to. Znam, nikad niste vidjeli ništa bolje. Wow, čak i baka je oduševljena takvom lepotom. A kako je tvoja torta, Britney? Hej, lakše malo, šta ti je uradila ova jadna torta? Ojoj, Britney kao i uvek nema pojma šta radi. Ali bitno je da se trudi, zar ne? Ostalo još malo, samo treba ukrasiti ovu tortu. Treba dobro ugrejati ove konfete. To je to, ispala je glazura u boji. Sipamo je ovdje i... Wow, to je bilo baš spektakularno. Torta zaista izgleda dobro, ali očigledno to još nije sve. A Britney dodaje kremu na krajevi torte. Super, prijatno, Nancy. Wow, kao da mi je rođendan danas. 3 rođendana. Probat ću pača ovog lepotana. Wow, neverovatno. Ali moram probati ostale torte. Sviđa mi se ova boja. Probat ću. Nije loše. I konačno posljednji kandidat. Wow, koliko cveća. Wow, a ovo su moje omiljene bombone. Da, i ova torta je mnogo dobra. Koju da odaberem? Ok, torta boje duge je pobedila. Čestitamo našem šefu.
Posljednji zadatak. Oho, to je topla čokolada. Ako je vaše omiljeno piće, napišite u komentarima i možda u sljedećem izazovu naši junaci će spremiti tvoje omiljeno piće. Dakle, u mleko dodajem kakao prah. Također ubacujem celu čokoladu. Sad treba dobro promešati našu toplu čokoladu. I naravno mora se piti iz najbolje čaše. Kako je to slatko, ali za šefa je to previše jednostavno. Sad ćete vidjeti kako se sprema najukusnija topla čokolada. Prvo pravim kakao kao baka. Onda dodajem šlak. I naravno marshmallow i cimet. To je to. Mirisna i ukusna topla čokolada je spremna. A šta Britney radi? O, izgleda da ima ideju kako da ukrasi svoje piće. Šlak, čokoladni sirup i bombone. Odlično. A sad ukrašava toplu čokoladu kolačem i slatkim slamčicama. Svaka čast, Britney. To je to. Nancy, probaj. Oho. Prvo želim da probam ovo piće. Kakav bogat ukus. Super. Sad ovo. Wow, kakva čaša. Bako, to je baš slatko. Probat ću. Nije nešto. I posljednji učesnik. Ništa posebno. Da, odlučila sam ko je pobedio. Ovo piće je najbolje. Britney, čestitam na pobedi. Mada svi naši učesnici su bili dobri. O, šta je ovdje? Hajde zajedno da otvorimo. Juhu, imam Huba Bubu. Ukusna, slatka i plava žvaka. A kod mene je gadna lizalica sa nekom bubom unutra. Fuj, odvratno. Uopšte ne želim da je jedem. Jel stvarno moram da poližem to? Da, nažalost. Okej, probat ću. Ukus nije loš. Da, čak mi se i sviđa. Lizalica je zaista prelepa. Drago mi što si zadovoljna. Počet ću onda da jedem svoju žvaku. Ona je sigurno ukusna. Sad ću je probati. O, tako je lepa i ukusna. Oduševljena sam. O, izgleda da nešto nije u redu. O, ne, buba švaba. A, na mom jeziku je. Kakva lepa žvakica. A vreme je da naduvam balon. O, ne, kakav užas. Ej, drugarice, pogledaj šta je u balonu. O, ne, šta da radim? Nadam se da je odletela. O, ne, na mom nosu je. Kakva noćna mora. Ajoj, baš si me nasmela. Pa, hoćemo li otvoriti? O, dobila sam ukusan papir i gel. I ja isto. Super. Samo što je kod mene sve plavo. Sad ću probati ovaj gel. Baš je lep. Zadovoljna sam. A sad ću ja probati svoj. Baš je sladak, super. O, kakvi zanimljivi listići. Samo ne mogu da shvatim šta da radim sa njima. A ja ću nešto nacrtati na svom. Neku facu sa očima, ušima i osmehom. Ovo liči na klovna. Sad ću ga pojesti. Ali prvo ću ga saviti ovako. O, kako hrskava je papir. Napravljen je od šećerne vune. Cool. Baš mi se sviđa. Misliš da treba i meni probati? Imam ideju. Sad ću saviti ovaj papir i napraviti jednu stvar. Znam praviti origami ne samo od običnog papira, već i od šećernog. Da, odlično mi ide. Da li si shvatila šta pravim? Vidi, to je avion i odvešće me na more. Cool! Hej, šta se dešava? Prestani, odmah! Jo, ponestalo mi je papira, ali mogu uzeti tvoj? Hej, ne možeš! Vidi šta sam smislila? Hajde da igramo X-Ox. Šta misliš, bit će zabavno? Ja stavljam X. O, to je zaista cool ideja.
Onda ću ja staviti ovdje oks. A ja ponovo x ovdje. A ja ću ovdje oks. A ja ću ovdje. Sad opet ja. Ko će pobediti? Eto, gledaj, pobedila sam. Plava je najbolja, to. Okay. Super, čestitam ti na pobedi. A šta ćeš sad da radiš? Naravno da ću pojesti sve to. A hoćeš li meni dati? Hvala. Ja ću biti prva. Ne, hoću ja. Wow. To je neki nevjerovatan set. Sad ću ga otvoriti. To su divne kisele žvakaće bombone. Moram ih odmah pojesti. Baš su dobre. I naravno, tu je žele. I njega ću probati. Baš kiselo, šta je sa mojim licem? A sad ću spremiti zanimljiv sendvič za sebe. Uzet ću ovu kiselu bombonu, namazat ću je gelom i onda staviti još jednu bombonu gore. A onda ponoviti to sve. I još jednom. Da, tako je. Sad se može probati. Cool. Da, najbolji sendvič koji sam ikad jela. Kako kiselo. Dobro, a šta je kod mene? Dobila sam super štapić iz Ratova zvezda. Sad ću da ga probam. Da, to je baš ukusno. Oduševljena sam. Hoću ja. Sad ćeš ti mene vidjeti. Smislila sam jednu zabavu. Jedi. Vidjet ćemo šta ćeš sada raditi. To je ludo ukusno. Ne, šta je sa mojim licem? To je tako kiselo. Užas. To je bio prank. Hajde sad ja. Oko. Obožavam žele oči. Dobro, umočit ću ovo oko u ovaj prah. To su sigurno pusketave bombone. Sa njima će oko postati još lepše. Da. Žele bombona i slatki prah. To je najbolja kombinacija. Baš mi se sviđa. Ne mogu prestati da jedem. Super! I još mi je ostalo neko plavo piće. Popit ću i njega do kraja. Da, to je to. Baš sam zadovoljna. Dobila si toliko svega. A šta je kod mene? Ups, to su neke roze kuglice. Pitam se, da li su ukusne? Moram probati jednu. Nije loše, sviđa mi se. Dobila sam čak i specijalnu roze slamku da bih jela ove kuglice. Da, to je baš lepo i ukusno. Ajoj, zagrtnula sam se. Pomozi mi, ne mogu da dišem. Drži se, drugarice, sad ću te spasiti. Joj, ne pomaže, onda ću uraditi ovako. Hvala ti puno. Jel ti sad dobro? Da, hvala još jednom. Baš si me uplašila. Hajde da igramo. Hajde. To, pobedila sam. Znači, prvo otvaram. Dobila sam lizalicu. Tako je slatka, super. Obožavam taj ukus. Ali tu i neki plavi prah. Sad ću probati ovo zajedno. To je baš kiselo, ali sviđa mi se. A vreme je da vidim šta je kod mene. To je prsten, divno. Zašto je tako mali? Ne mogu da ga stavim na prst. Evo ga. Ajoj, baš sam lepa. Također sam dobila slatki gel. Sipat ću ga na svoj prsten. I probati to sve zajedno. Da, prelepo. Joj, kiselo. Joj, baš si smešna. Slušaj, imam ideju. What? Šta? Shvatam o čemu pričaš. Hajde da se zamenimo.
Otvorit ću tvoju WC šolju i probati slatku lizalicu sa kiselim prahom. Ajuj, kako kiselo! A ja ću probati tvoj gel. I on je kiseo, ali mi se baš sviđa. Svaka nam čast, to je odlična ideja. Dakle, ko je prvi? Ja ću otvoriti tvoj. Mentos. O, to je super. Vidi kako sam smešna. A sad ću pojesti ove bombone. O, da, mnogo ih volim. A sada ja otvaram tvoj. Wow, blago tebi. Cool, dobila sam roze kolu. Sad ću otvoriti sve limenke, staviti ih u kacigu i uživati. Počeo mi je raspust, a ništa me ne zanima. O da, divno. Molim te, daj mi da probam. Ne. Kako si bezobrazna. Tačno, ima Mentos. Gotova si, drugarice. Naučit ću te ja pameti. Ojoj, šta se dešava? Ne razumem. Gde je sva kola? Oho, nisam baš to očekivala, ali nema veze. Da, bilo je zabavno. Čini se da nas čeka nešto ukusno. Dugo, da li si nešto čula? A ni ja nisam. O, šta to miriše? Pa otvorite to već! Ovo su bube švabe? Bez panike, uzimajte kartice! O ne, samo ne to. Da li ti je tužno? I meni je. Jesti buba švabe, to je užasno. Ali ja neću morati da ih jedem, dobro je. Mamice, plašim se. Dođite ovamo, kome govorim? Pobegli su. Nećete pobeći od mene, eto vam! Što? Jesi li izgnječio buba švabu? Bože, kakav užas! Ne plači, Dugo. Bez njih hteo nikoga da uvredi. Zapravo htio sam. Dobro, sad ću probati. Ne, ovo jelo nije za mene. Dugo, sve će biti super. A dakle, ne boj se, buba švabo. Sad ću te brzo izlečiti i bit ćeš u redu. Aha, spremna sam. Sad ću je reanimirati. I udarac. Eto vidiš, Dugo, jesam ti rekla. O ne, kako to? Nije uspelo. Moram da pokušam još jednom. Obavezno ću uspeti. Aha, pa šta je to? Ništa ne pomaže. Ne brini, Dugo, uspećemo. O ne, kakav užas. Šta? Radost, uradi nešto! Sad ću. Eto, vatra je ugašena, ali buba švaba izgorela. Sada moram probati ovaj ugalj. Dobro, sad ću. Ne, molim te, nemoj da je jedeš. Jadna buba švaba. Mogu li ja? Ne, plašim se. Ma hajde već! O da, ja baš volim ljutu papriku. Brzo uzmite kartice i hajde da je probamo. Kako to? Propuštamo rundu. Besan sam. Jao. O ne, izgleda da ću morati da jedem ljutu papriku. Dobro, ja počinjem. Sad ću polizati. O, znate, to uopšte nije ljuta, super. Kako ni ljuto? Hajde, probaj bolje. Eto, izvoli. Baš ti hvala. Let's go. Dobro, sad ću polizati malo. O, ne! Kako ljuto! Gori mi iznutra! Treba mi pomoć! O ne, mi nemamo vode, šta da radim? O, napunila sam čašu. Radost, izvoli. O, baš ti hvala, ti si najbolja, Dugo. Da, super. Ne želim da te plašim, ali sad je tvoj red. Jao, mamice. Ja se mnogo plašim.
O, kako ljuto! Osjećam vatru u ustima! Čekaj, imam ideju. Hajmo! Ćao, devojke! A ovo ću i ja pojesti. Obožavam papriku. Polako, sad ću ti pomoći. Eto, je li ti lakše? O, da, kakvo olakšanje. Baš mi je drago. Bez je ponekad tako smiješan. Dali su nam marshmallow, super! Ja ližem, ekstra! Ja sam imao sreće. A ja nisam, to je tužno. Danas je najbolji dan, baci kocku bez. Tugo, imat ćeš sreće drugi put, ne brini. Ja obožavam marshmallow. Pogotovo marshmallow na štapićima. Mogu da uzmem više i da uživam. Da? Super, samo treba da ispečem to. Što? Ajde, pokaži kako se ljutiš. Odlično to radiš. Dobro, smislit ću nešto. Ideja. Bese, toliko te volim da čak imam i tvoju sliku. Samo mislim da nešto nedostaje. Da, tako bolje. Što? Što to radiš? Kako si smela? Ne, ja uopšte ne izgledam tako. Eto, to si ti. Odlično, a evo i vatre. Super. Ups, izgleda da sam preterala. Sve izgorelo. Ne zaboravi da poližeš to, drugarice. Ojoj. To je baš gorko i odvratno. Izvoli. Miris mi se sviđa. O, da. I ukus je dobar. Hoćeš? Neka, hvala. Ja ne smem. Tugo, hoćeš da otvoriš? Ne, plašim se. Opet ja, nema šanse. Dobro, ja ću. Wow, sladoled! Super! Hej, ljudi! Da li ste možda zaboravili na kartice? Izvoli, Bese, a ovo je za tebe, Tugo. Da vidimo. Kod mene ništa. Nema veze. Drago mi je. Super, odmah ću da krenem. Hej, ja sam prvi. Skloni ruke. Kako lep sladoled! Ups, izvini, slučajno sam. Ja obožavam sladoled. Pogotovo sa bananom i jagodom. Da li ćeš ostaviti meni? Pa dobro. Hej, Tugo, smiri se, ja ću sve da rešim. Hej, Bese, a da nisi možda zaboravio na nekoga? Daj ovamo sladoled. Ne može. Izvoli, Tugo, jedi. Hvala, Radost. Čak se i ne sjećam kada sam posljednji put jela sladoled. Baš je lep. Ali ostalo mi je hladno. Jao. Tugo, da li si u redu? O ne, smrzla se, šta da radimo? To se lako može popraviti. Izvoli kapu. Pa, da li ti je postalo toplije? Čudno. To obično uvek pomaže. Znam šta da radim. Hej, Bese, kako si? Šta je? Hoćeš da me opet iznerviraš? Ti si tako smešan, bu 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 bu. Da, kako toplo. A zašto imam kapu? Super, vratili smo Tugu. Baš mi je drago da te vidim. Hvala ti, Bese. Da, drago mi je da pomognem. Čekajte, eci, ti si ima lice. Kakva lepa i čupava torta. Šteta. Da, tako sam srećna, super. I ja, malo. Hajde, počni, Tugo. Wow, meni se veoma sviđa ovaj desert. Tako je ukusan. Ne preteruj, nemoj zaboraviti na mene. Čini se da je to bilo grubo. Nemoj biti tužna, Tugo. Hajde, veselije. To neće pomoći. Ma daj, ovo je zabavno. Hajde, pevaj sa mnom. I... Tužno mi je.
Kolikož da čekam. Dobro, uzmi tortu, nije mi žao. Baš ti hvala, Radost. Tako si dobra. Kako to radi, ne razumem. Dosta! Ne mogu više da čekam, prijatno! Ukusno! Sada razumem zašto se tuzi toliko svidela ova torta. Hajde da vidimo ko će da otvori papir, kamen, makaze i... Ja ću otvoriti. O, da li to dizalica? No. Čekaj, Tugo, a zaboravili smo na kartice. O, ti si imala sreće. O, a ja ne baš. Kako to? Izvinite, ljudi. Ja moram pojesti tortu. Vrlo rado. A mogu li ja biti prva? Hvala. Jo, ne mogu da skinem omoć. Što je to? O, uspela sam. Dobro je. Prelepo. Sviđa mi se. Sad ću povratiti. Jao, Tugo, da li ćeš skoro završiti? Izgleda da si se malo zanela. Dosta! Jao, lizalica se zalepila za kosu. Ne mogu da odlepim. Radost, pomozi mi. Sad ću. Vučem. Uspela sam. Eto, prijatno bese. O ne, to je moja kosa. Moram da je vratim na mesto. Ja sam tako gladan. Računajte da ove lizalice više nema. Eto, sve sam pojeo. Ha, jako smešno. Idemo? Wow, imam žele Skittles u flaši. Super! O, Jane nije imala sreće. Ona ima jeftini žele. Uj. Oho, pogledaj. O, da, super skupi žele. O, jadna Jane. Hajde, počni prva. Hvala, naravno, ali mi se uopšte ne jede to. Izgleda užasno. Ne, odvratno, ali moram probati. O, čekajte. Ispada da je to mnogo ukusno. Nisam očekivala, ali srećna sam. O, da, to je mnogo bolje nego što sam očekivala. Poješću sve. O, čekajte, šta je bilo? O ne, moja kosa. Zalepila se za sto. Devojke, treba mi pomoć. Hajde, vuci. Upsa, Ew. baš nezgodno ispalo. To je moja kosa. Kakav užas. Britney, da li vidiš to? To je jako smiješno. Dobro, Okej. više. Jane, tako nam je žao. Dobro, hajde, ko je sljedeći? Da, jedva čekam da probam svoje žele. Wow, izgleda prelepo. Sad ću probati. O, da, to je prelepo. A unutra su moje omiljene Skittles bombone. Nevjerovatno. O, gledajte šta mi je sa rukom. To je nevjerovatno. Pa ješću još. Završila sam. O, nevjerovatno. I druga ruka se obojila. A sad sam sva šarena. Super. O, ne. Ja ne želim da budem šarena. Dobro je. Okej, na mene red. Sad ću probati svoj zlatni žele. O, samo pogledajte kako lepo sijaji. A ukus je još bolji. Oduševna sam. O, kako lep poklon. Pitam se, a šta ću dobiti ako pojedem još? O, da. Neverovatno. Bože, kao da sam u bajci. Ovo je pljačka. Hajde, vodi odavde. Idemo. Oh my god. Kakav užas! Ukrali su Britney, stanite! Čekaj, moja kosa. Eto, umjesto torte imam samo kore. Fuj. Šta je ovo? A gde je ukras? Neverovatno! Pogledajte, ja sam dobila najskuplju tortu! A vi ste luzerše?
Ova torta nije gotova, ali svakako moram probati. Izgleda ružno. Znate šta? A ukus uopšte nije loš. Požurila sam sa zaključcima. Da, ovo je preukusno. Poješću sve do kraja. Da, čekajte, šta mi je to u ustima? O ne, kakav užas, samo ne insekti, ne. Ne podnosim ih. To je najgore punjenje na svetu. Julie, spasi me. Dajte, to je samo larva. Šta vam je? Sklonite od mene. Dobro. Izvini, morat ću da te sklonim. Eto, vidiš, Jane, ništa strašno. Možeš da se vratiš. Hvala. Sada moram samo da dezinfikujem. I tebe isto. Fuj. Devojke, mogu li ja biti sljedeća? Moram nekako ukrasiti moju tortu. Halo, da. Treba mi pomoć sa tortom, to je katastrofa. Tu ste, zdravo. Eto, pogledajte ovu tortu. Ma kakva je to torta? Užas. Ne brinite, ja ću sve da ispravim, ali naplata napred. Naravno, trenutak. Eto, izvoli, toliko će biti dovoljno. Šta, malo? Dobro, neka te. Uzmi još, je li sad dovoljno? Opet nije? Pa koliko ti hoćeš. Ali ja nemam više. U stvari, mislim da će ovi dijamanti rešiti stvar. Da, toliko će biti dovoljno. Dakle, a sad ću napraviti od ove torte remek delo. Dajte mi nekoliko trenutaka. Koristit ću najlepše i najukusnije slatkiše na svijetu. Eto, mislim da je to perfekto. Bon appetit, gospođice. Žao mi je da je dam. Dobro, uzmite. Skloni se odavde, platila sam ti. Dakle, konačno mogu uživati u svoj torti. Jedva čekam da probam. Kako je privlačna. I ukus je neverovatan. Da, ja sam zadovoljna. Devojke, šta vam je? Julie, ti imaš svoju tortu, hajde jedi je. Da, tačno, upravo si. Konačno je mogu probati. Da. To je najlepše što sam ikad jela u životu. Neverovatno. Želim da pojedem još i još. Dobro je što imam ne jedan, već 3 sprata. Ovo je najbolji dan u mom životu. Jao, ona nije normalna, kao da nikad nije jela. Ovakvu tortu stvarno nikad nisam jela. Ostaje posljednji komad, dohvatit ću ga. Dođi ovamo! Prokletstvo! Kakav užas! Devojka, gdje ste vi? Ja vidim samo tortu u obliku jednoroga. Kako lepo! A umjesto Jane vidim tortu u obliku konjića. Julie je poludela! Gdje ćeš, stani? I ti si pobegla? Vratite se! Ne! Ovo žvak je nečija kosa! Odvratno! Ja imam super hubabubu, da! Ja sam također zadovoljna. Konobar! Dođi ovamo! Odmah učinite nešto sa ovom žvakom. Ojoj, ali šta mogu da uradim? Da li moram da je pojedem? Znate šta? Imam jednu ideju. Sad ću uz pomoć pincete skloniti sve suvišno. Da, i treba mi još mikroskop. Vidim puno štetnih bakterija. Treba dezinfikovati ovu žvaku. To je to. Je li to sve što možeš? Ne, to nije u redu. Rekla sam da pojedeš to sam. Nema šanse, ne mogu. Idem ja. Ali platit ću ti, stani. Jao, otišao je. Znaš, mogu ja da je pojedem? Hvala, Britney, baš mi trebaju pare. Da, nema na čemu. Je li sad moj red?
Odlično! Ja jedva čekam da probam svoju super dugačku žvaku. O, kako je lepa. Da, devojke, znam, to je bez vas. Ne, šta ti je? Neću ti ništa dati. O, pogledajte, moj jezik je postao srebrni, kao i moja žvaka. Pitam se kakav će spati balon. O, i on je srebrni. Ups. A sad su mi usne srebrne, pogledajte. O, super, baš si lepa. Hvala, Julie, sad si ti na redu. A, da, samo pogledajte moju fantastičnu žvaku. Ajoj, oslepeću. Tako je bolje. Oho, kako lepa žvaka. Da, i sad ću da je probam. O, da, ukus je prelep. Neverovatno. Kao da jedem neku slatku karamelu. A, divno. A sada mogu napraviti najveći balon na svijetu. O, gledajte koliki je. Ups, šta je sa nama? Wow, mi smo zlatne. Kod mene je Kinder. Super. Oho, a Britney ima cijeli komplet. A blago tebi. A vidiš šta je dobila Jane? To je neka rastopljena čokolada. Jako smiješno. Je li to za mene? Prestanite da se smijete. Dobro, probat ću ovu čokoladu, ali samo zbog izazova. Uj, ona izgleda odvratno. To je jako ponižavajuće. Gotovo, uradila sam to. Ko je sljedeći? Sljedeća ću biti ja. Ja obožavam Kinder jaja. Bolja je mlečna čokolada, a unutra bela. To je savršena kombinacija. O, a još sam i dobila neki poklon. A, jedva čekam da saznam šta je unutra. Oh my god. Julie, kako nekulturno, fuj. Baš me briga, bitno je da je to ukusno. Dakle, vreme je da otvorim svoj poklon. Oho, unutra je malac. Baš je sladak. Ćao, Britney. Skloni se od mene. Vreme je da probam svoj prelep komplet Kinder čokoladica. O, da, fantastično. Blago meni. Što me tako gledate? Dajte mi da jedem na miru. Hej, jesi vidjela to? Baš je bezobrazna. Znaš šta? Hajde da je uzgradimo čokoladu, šta misliš? Da, to je dobra ideja. Hajde. Zapravo ja sve vidim. Cicija? Obezbeđenje. Pratite da ove dve mi ne smetaju. Nikakvih šala, ja vas pratim. Jel vam jasno? Da. Odlično. Hvala vam. Sada mogu na miru pasti svoje čokoladice. O, da. Oduševljena sam. Bingo! O, ideja. Hajde da je prankujemo. Da, to će biti jako smešno. Hajde! Šta je to? Kakav monstrum! U pomoć! Uspeli smo! Sada možemo pojesti jednu čokoladu. Da, hajde. O, prelepo. Da,